O ne, samo ne to. Neću da umirem. Ideja. Što bih jeo luk kad ga mogu ne jesti? Da, luk sam skinuo. A sad ću posuti sladoled svežim jagodama. Ja sam dobro smislio to, a? Baš je cool, zar ne? Da, tako je. A sad se pomerite. Quentin počinje da jede sladoled od jagoda. To je baš ukusno. Quentin, hoćeš mi dati da probam? Naravno, poslužite se, drugari. Oni nemaju pojma na šta su pristali. Super! Da, prelepo. Jedite, jedite. Uskoro ćete shvatiti u čemu je stvar. Jedva čekam da vidim njihovu reakciju. Jao, fuj! Unutra je ostalo